A evo priče koja se našla na naslovnim stranama svih novina o kojoj smo pričali od 6 sati i najavljivali. Sestra poznate youtuberke Uki Ku pretučena je u svom stanu u Rakovici. Youtuberka je na društvenim mrežama podelila uznemirujuće fotografije na kojima se vide podlivi na telu njene sestre, a potom napisala da joj je povrede naneo suprug koji je brutalno tukao. Šta se tačno desilo, reći će nam majka pretučene devojke, Dijana Marinković, ona je naša gošća. Hvala vam, Dijana, što govorite. Zapravo znam da vam je teško i polako ćemo pričati o svemu ovome. Samo na početku, pošto smo mi najavljivali da će doći i vaša druga ćerka Una Ku, šta se desilo? Zašto ona nije sa nama? Dobro jutro svima i hvala vam na pozivu. Una nije još spremna da dođe. Ona je potrešena i mnogo je zauzeta sa ovim svim da u svoju sestru i kad bude spremna, ona će se pojaviti. Kako se osjeća Sara? Gde se ona sada nalazi? Sara se nalazi kod mene. Ona i beba su kod mene. Cela porodica je uz nju, svi smo tu, brinemo o njoj. Ona se oporavlja, ima teške vrtoglavice, planiramo i danas kod doktora. Osjeća se, ne znam, samo premotava film šta se desilo, ne znam šta je pametno, naravno potražit ćemo pomoć, sve još skoro se desilo. Premotava film, prisjeća se tih scena, vrlo je uzbuđena, mi smo tu uz nju. A šta se desilo, Dijana? Vi ste mi malo pre rekli da ste bukvalno 15 minuta pre tog incidenta bili kod njih kući. Da, nisam bila u kući, došla sam ispred i donela sam Sari večeru. I pošto ona ima malu bebu i ne stigne da spremi, pa i ja spremim i odnesem jer doji. I odnela sam i večeru. Videla smo se samo u dvorištu i ona je uzela i rekla je žurim, počinje mi serija. Nije mi se ništa posebno ni žalila, ništa. I nakon, vratila sam se kući, da li sam sedila još pola sata, sat, nemam osjećaja i ona me zvala sa VMA, uznemirena i čudnog tona i svega. Rekla je, mama, dođi mi po bebi, brini mi se o bebi. Ja nisam dobro i vrištala i vikala, ali beba je dobro. Ja kažem, šta ti se desilo? Ona kaže, ne mogu da pričam, dođi na VMA sam, ja nisam dobro. I neće da mi kaže. I ja opet vrištim, ne mogu, šta se desilo, samo mi kaže da je dobro, dok tamo ona kaže, pretukao me je Damjan, nisam dobro, dođite po bebu, nisam dobro. I kad sam došla, dočekala me i policija, i medicinske sestre, doktor, i kad sam ugledala Saru... Kako je izgledala? Izdeformisana. Pogled je bio, nije nigdje gledali. Pitala me, mama, ću preživjeti. I onako je bila malo pogubljena, vidim pod stresom, vidno, obraz je natečen. Uživo je to mnogo, mnogo, mnogo teže. Natečen je bio obraz, glava joj je bila, ja kad sam je stavila ruku tu, pokušala da zagrebim, to je bilo izdeformisano pozadi, bila je krvava, ne znam, vrat joj je bio i krvav, izgreban, izgnječen, ja ne znam, ono je bilo jezivo. I ja... Samo me je čudno gledala i ja sam je rekla da će biti svoje u redu. Uzela bebu, pozvala sam sestru, pozvala sam celu porodicu u auto, ali sam Unu pozvala, rekla da ode po hranu bebi. Uzeli smo bebu, čekali smo Sarin skener koji je dobro, ali kad smo došli kući Sara, pri svakom pokretu glavi ima prevelike vrtoglavice, želimo da idemo kod doktora i jako je uplašena. Ona se plaši za dete, plaši se... Ona se svega plaši i jako je žao što to nije bilo kako treba, zato što on je se činio sad, da kažem, tako divan dečko i sve je bilo okej. Čak je bio pobožan, išao u crkvu. Niko se ovom nije nadao. Ja sam jako bliska sa svojom ćerkom, jako bliska. Svakodnevno smo se i čule i trčala sam je da je pomažem, pošto sam ja i zaposlena, ali kad god mogu. Ona je govorila da njihova mama... im se malo petlja, da je on privržen njoj, da nije onako... Ja sam rekla, razgovarajte, pričajte, ali niko nije slutio za ovakvo nasilje, za ovako monstruozno. Tako da... Kako je beba, Dijana? Beba je dobra. Bilo je također u novinama priče o tome da je i beba imala, dvomesečna beba, da je imala povrede. Jeste, beba je imala modrice na guzi, koje su dan premije, kad sam nazvala s posla, svaki dan zovem Saru da pitam kako je. Ona je rekla, mama, evo nas kod doktora, beba sigurno ima neku alergiju, pa šta je? Pa ima sve tamno na guzi, modro. Oni su joj vadili krv da vide da nije nešto vezano
za krv, skrušavanje, šta li, kako već. Krv je bila u redu. Ja sam došla posle posla i vidjela sam beba ima na guzi modrice. Nikakav osip, nikakva alergija. Beba ima modrice. Ja sam, pitali su je doktori, oni su vodili bebu kod doktora i oni su rekli, ajde vidi, promenili ste ishranu, ali ovo mi deluje kao nažuljano ili udareno, jel vam beba, jer nigdje drugo beba nije imala povreda. I ona je meni rekla, mama, Damjan ju je držao, jako je beba imala grčiće, bila je mnogo nervozna, iskičala je, jedino je mogao jako stiskati. Ja je stiskala nisam, tako da drugi niko nije bio, tako da je on već tad pokazivao, ali ona nije verovala. To mi je rekla tek posle incidenta. Tad je rekla, onda se sigurno nešto nažulja. Ali ja kažem, pa da nije Damjan, on je držao, da je nije nešto grubo. Ona nije verovala. Da je verovala, rekla bi mi. Hoćete da kažete da on ranije nije bio nasilan, da nije pokazivao nikakve znake? To ja nisam znala i ona, i kad sam je posle pitala, reci mi iskreno, da li nisi htjela da me brineš, pa mi smo bliske, ona je rekla, pa trudno me je jednom gurnuo, pa je rekao da je slučajno, pa znao je tako da bude, ali ovako nešto nasilo nije. Nije. Je li policija odmah izašla na uviđaj? Šta ste vi dalje radili? Jeste li zvali policiju? Ko je zvao? Mene kad je Sara pozvala, ja sam upalila auto iz tog momenta i došla na VMA. Doktor me već prozvao tamo ispred. Ušla sam, ugledala Saru, uzela bebu, pozvala unu i bila sam tu. Policija je odmah bila tu i uzimala izjave i od mene i od Sare. Saru su odveli na skener. Ja sam celo vreme tu bila sa bebom. Una je došla sa hranom. Čekali smo da Sara završi svoje preglede. Jeste li vidjeli Zeta? On je i dalje vama, je li tako? Ona je udata za njega? Da, ona je udata za njega. Jeste li vidjeli nakon incidenta njegovu porodicu, njega? Jesu li oni došli da pitaju za nju, za djete? Ja sam bila sa bebom unutra, ali Una i moj suprug, oni su ga vidjeli i krenuli su kao Uni da se svađaju, da govore Uni sektašice ili tako nešto. Krenuli su i poprilično Una je rekla, da li ste ponosni, jel vidite šta ste uradili, čoveče, da li ste ponosni? I on je rekao, ponosan sam na svog sina i tek ću da budem ponosniji, onako pretećim tonom. I rekao, imam ja leka i za ovo, on ima svoje veze i pare i on će srediti i to. Jeste li vi uplašeni sad za bezbednost svoje porodice? Uplašena sam, ali dete mi je još uplašenio. Zašto uplašenije? Zašto mislite da nije Una došla? Ovo je za nas bilo. On je čovjek koji je uzeo glavu svoje supruge koja se tek porodila i koja doji i tu kao od pločice. Ona je otprilike rekla 15-ak puta. Ti u afektu da nekog udariš. Jednom, dva put. Ali ti ga tučeš 15 puta i ona je izgubila svest, on i dalje udara. Ljudi, šta je ovo? Da mi je neko rekao za njega, ja bi prva rekla, ma kakvi, on je divan dečko. Ali nije pokazivao takve stvari. Nije predavno, nije, ne znam, ne mogu da tvrdim. Zatim je udarao šakom u obraze i to, ona se onesvestila i prestala je da diše. Jer on, kad je ona dolazila sebi, rekao, evo je, prodisala, jao, super što si prodisala, ne znam šta bi za sebe da sam te ubio. I ona je opet, kad je došla svest, on je rekao, e, idemo. Jer je već jednom tako ostavljao bebu, odvede u drugi apartman i zatvori je samu kad je ona mola da pomogne bebu. To je već druga tema. E, tu sam se već malo uplašila. Kako je ostavljao u drugom apartmanu? On neće njoj da pomaže. Ona ga je molila, ajde da razgovaramo, ajde da mi pomogneš, uključi se. On je samo išao na posao, ostajao duže, poslije toga ode kod svoje mame, tamo ruča, ovo ono, Sara je već to bila sama. A čime se bavio vaš zet? On je majstor za servis motornih testera za uvoz i servis, ima i svoje porodični posao, servise te i radionice. I ostaje uvek duže. I kad ostane duže, onda ode do svoje mame i tu Sara po ceo dan sama. I ona ga, molim te, samo ga pridrži da se okupam. Samo ga pridrži da... Pritom ja kad sam na poslu doletim, ali on nije volio više u zadnje vreme ni da ja dođem, a nije on pomagao. E, to se promenilo. Jer pre toga je bilo sve dobro i kad se porodila, to se promenilo. Zašto? Ja ne znam. I ja sam pokušavala pomognem koliko hoću, ali njemu je čak i to počelo da smeta. I ona mu je rekla, Damjan, ovo je i tvoje dete, učestvuj.
I on je rekao, važi, ajde ti sad malo ospavaj. Uzeo dete, tu postoje neka dva apartmančića, to su dve garsonjere, znači drugi apartman je kroz hodnik i sledeća vrata kao komšije. I on je tu zatvorio bebu, stavio u auto sedište, bebu od mesec i po dana, zatvorio je, zatvorio vrata od njihovog stana da ne čuje. I Sara je uznemirano se probudila nakon sat, dva, ona i ne zna kad je on to uradio i rekla, Damine, gde nam je beba? On je rekao, hteo sam da budem dobar muž, da stavim bebu u drugi stan, da ti možeš da odspavaš, a ja radim i moram da odspavam. Znači, kako je to se saznali? Sara mi je to, nije mi odmah rekla. Ja tako stalno zapitkivam, vidim da je ona zabrinuta. To je bilo sve u zadnje vreme. Nisam slutila toliko nasilja, ali sam slutila da se ona porodila, pa se ona snalazi, pa ona mi je rekla mnogo strašno. Šta se god mi dogovorimo, on hoće, on je divan, ali posle kad vidi svoju mamu, onda više ništa neće. Vjerovatno mu ona ne da, to me nervira. Eto, to je bilo, nije bilo ništa. Sarina sestra, vaša druga ćerka, je sve to objavljivala na društvenim mrežama, na Instagramu i ljudi su šerovali, tako su se i fotografijama. Jeste, da su i hvala vam izbolni. Svima od srca, svi koji ste uz mene i uz moju ćerku i sve. Mnogo nam znači, mnogo nam znači. Ona se bori kao lavica i nećemo stati. Ovo, ja samo kad pomislim i kad se zatim pogleda moje ćerke i ona je zdeformisana i kad je rekla, mamo, ako ne budem u red, mama, hoću li biti dobro? Hoću li umreti? Ona me to pitala. Ona čak je u onom momentu kad je on tukao, on kaže, ja mislim da sam mrtva, čujem njega nešto skiči, vrišti. I ja kažem, ja sam mrtva i on vrišti za mnom, čujem bebu. Kako se vi osjećate sada? Je, davio je 15 minuta, ona misli da je davio. Kako se vi osjećate sada i šta vam prolazi kroz glavu dok, evo, vi ste sad prvi put na televiziji, prvi put ovo pričate ovako pred milionima ljudi, kad pogledate naslovne strane svih novina gotovo, a na naslovnim stranama svih novina su ove jezive fotografije vaše. Ja sad čuvam Sarinu bebu i gledam je. I onda pomislim, jako, Sara ima 19 godina, jako, juče mi je Sara bila tolika. I da neko sa njenom glavom tuče pod, da je davi, da ona preživljavala, da se ona borila za život. U 21. veku da ona kaže, misle sam da se neću izvući. Ostala sam bez vazduha. On je posle kao oživljavao. U tom momentu kad je oživeo i rekao, ajde, ajde, uzmi knjižicu, vodim te na VMA, ali reci da si pala, a ja ću zvati mog tatu, on će ti srediti da ne čekaš red. Znači, već tad je znao da njemu u svemu njegov tata može srediti, a da je država drugačija i da ne ide tako po tati, po babi, po ovome. On ne bi možda to radio, jer znao bi da nema nikoga iza sebe da ga u takvim stvarima, da bude na njega ponosan i da... Zato bi volela da se ovo nikome... Svakako ćemo i pratiti ovaj slučaj i ovo ne smije da se desi nikome. Ovakve fotografije ne smije da se pojavljuju, niti da se ponavljaju uopšte. Hvala vam na snazi da ispričate ovo, iako se ovo sve desilo juče, preključe, kad se zapravo presinoć... vi ste ipak smogli snagu i došli kod nas. Znam koliko vam je teško, zbog toga vam hvala. Hvala vama što ste me pozvali za svoje dete i za svu decu ovog sveta. Došla bi bil na svemir. Mi ćemo pratiti dalje, čućemo se vama i nadamo se da će biti sankcionisan krivac adekvatno kako treba da bude. Nadam se.